Znamo da sada jula meseca dežura prvomajski cvet, imamo oko 30 deteta trenutno. Početkom jula je bilo oko 70, međutim smanjuje se broj, ali ne mora da znači avgusta da ćemo da imamo sve manji broj. Ja očekujem i veći broj jer već se roditelji interesuju tokom avgusta da dovode svoju decu. Moram da kažem, u ranijim najavama je bilo da će dežurati avgusta vrtić Lane i Bambi, međutim sa radovima još uvek nismo krenuli, znamo zbog čega ova situacija je u pitanju. Od naredne nedelje počinjemo sa radovima u oba vrtića, tako da će avgusta da nastavi sa radom prvomajski cvet.